Nemanja, bravo. Ajmo vas dvojica. Ajmo. Ne diži se toliko, Stepane. Mikail, ajmo, noge, bomo pomeraj noge, ajmo. Ajde. Ajmo. Desnice. Šta je bilo, Mihajlo? Nemanja, pokaži im kako se to radi. Gledajte vas dvojica majstora. To, bravo. Tako je, Nemanja, to se traži. Bravo. To je to. Baci mu jako dole, ali on je jak. Jači. Ništa to nije za njega. Dobro, amen. Ja